Mašinski fakultet u Beogradu kao najveća i najstarija institucija u oblasti obrazovanja inženjera mašinstva u Srbiji i na Balkanu, jedini školuje visokostručne kadrove u oblasti vazduhoplovstva. Katedra za vazduhoplovstvo Mašinskog fakulteta u Beogradu ove godine obeležava 90 godina, od kada je davne 1931. godine na Tehničkom fakultetu Univerziteta u Beogradu osnovana Katedra za aeronautiku. Od 1931. do danas, katedra je iškolovala ukupno 3032 vazduhoplovaca. O svemu tome razgovaramo ovoga jutra sa profesorom doktorom Časlavom Mitrovićem, dugogodišnjim šefom ove katedre, i Milošem Petrašinovićem, asistentom. Dobro jutro, dobrodošli i čestitam novom jubileju. Dobro jutro, hvala. Ovo je jedan stvarno značajan jubilej za nas. Mi imamo običaj da kažemo da tamo 1919. godine, kada je prvi put uveden predmet avijatika, počinje neka era vazduhoplovstva, odnosno aerokosmotehnike. Katedra je kroz vreme menjala naziv, najpre se zvala Katedra za aeronautiku, kasnije Katedra za aerokosmotehniku, da bi na kraju dobila naziv ovaj sadašnji Katedra za vazduhoplovstvo. Imali smo otprilike, jeste, ovaj broj je inženjera poprilično veliki, međutim, moram da kažem da je od toga negde oko 2500 inženjera završilo u ono vreme kada je bila Katedra za aerokosmotehniku. Mi smo tada imali najveću ekspanziju, ali i sada i u ovo vreme nastavlja se taj trend. I evo da kažemo, šta je sve stalo u tih 90 godina, koliko se vazduhoplovstvo promenilo i kako je to uticalo na nastavni plan i program? Najvažnije je da su nam stari profesori, znači još u ono vreme kada je Srbija bila jedna od tri najveće vazduhoplovne sile, odnosno u to vreme kada je vazduhoplovstvo počinjalo, mi imamo dobru bazu. Ova nadogradnja je napredak nauke, tehnologije. Kada ima neku dobru bazu, onda je lako prilagodjavanje, da se čovjek prilagodi novim trendovima. Mi pratimo nove trendove, pratimo napredak nauke i, što je najvažnije, imamo najbolje studente. Naši tako je, Miloš je jedan od vaših najboljih studenta koji imamo prosek 10.0, ako se ne varam, je li tako? Tako je, da, dobro jutro. Pa ja sam u ovom studiju bio tačno pre neki, ja mislim, 3 godine nakon dodele nagrade za najbolje studente na univerzitetu u Beogradu. I zaista, evo, posle godina rada i evo, ostao sam na fakultetu u svojstvu asistenta na Katedri za vazduhoplovstvo i zaista sam veoma ponosan na to, jer ipak ova tradicija od 90 godina je zaista duga i mi zaista to pokušamo još da dignemo na najviši mogući nivo. Moje kolege i ja smo zaista mnogo toga uradili u poslednje vreme i mislimo da će sve više i više najboljih studenata ostajati, jer vazduhoplovstvo je zaista najviša moguća tehnika i tehnologija. Sve ono što zamišljate, sve ono što danas vidite, one automobile koji se voze po ulici, tako to autopilot je odavno na avionima. Tako da pozivamo svu decu koja je interesantna, i robotika i kompjuterska vizija i sve to što mogu da zamisle, i ovo programiranje, elektrotehnika, sve je to deo vazduhoplova, ili je bilo odavno ili će tek biti nešto još najbolje. Tako da ja zaista mislim da trebaju najbolji da ostanu, i zaista vazduhoplovstvo je nešto najbolje što možete upisati ako želite da budete deo vrhunske tehnike. Osim izuzetnog intelektualnog potencijala, takođe posedujete i značajne laboratorijske kapacitete. Imate 10 laboratorija, ako si ne znam? Imamo 10 laboratorija. Značajna laboratorija, ono čime se ponosimo, je naš aerotunel. Tako je. To već... To sam i ja imala priliku da iskusim. Jeste, dugo već to znamo. Aerotunel je najveći univerzitetski aerotunel u Evropi, a treći univerzitetski u svetu. Komercijalnih ima mnogo većih. Dugo smo u ono vreme, neko vreme, da ne pominjem to vreme, aerotunel je bio malo... Dok smo oporavili, dok smo napravili nove sve uređaje, dok smo podesili. Znači, sad aerotunel radi, studenti rade tamo doktorate, imamo dosta doktorata koje je izašlo baš u eksperimentalnoj aerodinamici. Ponosni smo na to što smo iškolovali
imamo oko 130 doktora tehničkih nauka vazduhoplovaca. Svi ti doktori tehničkih nauka zauzimaju mesto na nekim prestižnim u nekim kompanijima i također na prestižnim univerzitetima svetskim. Znači, pokrili smo ceo svet našim ljudima. Nije istina da svi odlaze. Kod nas na vazduhoplovstvu najbolji ostaju. Miloš ima 10.0 prosjek, doduše to je dosta monotono, nije baš pametno, ali imamo još sedam naših studenta koji su upisali doktorske studije, a na listi su na vrhu su u generaciji kako su završavali. Miloš, evo, profesor je rekao da najbolje ipak ostaju u našoj zemlji. Vi ste jedan od njih. Zašto ste se za to opredelili i evo, za sve one mlade koji žele da upišu ovaj smer na Mašinskom fakultetu, šta je vaša preporuka, šta je vaš savjet i čime sve mogu da se bave u budućnosti oni koji završe taj smer? Pa ja sam, eto, kod mene je to logično isto, monotono što je profesor rekao. Moja porodica je 40 godina vazduhoplovstvo. Ja sam šesti član najuže porodice, četvrto dete koje je završilo vazduhoplovni smer. Svi zajedno danas i radimo. Danas se malo stanje promenilo. Moji roditelji nisu baš bili u mogućnosti da rade toliko u vazduhoplovstvu, da kažemo, neke poslove koje su... Bila je situacija da morate da odete negde. Danas je situacija dosta drugačija. Danas se ljudi vraćaju u Srbiju, započinju privatne biznise, osnivaju kompanije. Ja imam kolege i ja smo osnovali kompanije koje se bave vazduhoplovstvom. Praktično od nas 24, osmoro je ostalo i nastavilo dalje da se bavi naukom, što je izuzetno veliki procenat, odnosno znači da upiše osmoro doktorski studij iz jedne samo generacije. Tako da sam imao izvanredne kolege i preporučujem svima da nađu kolege koje imaju iste interese kao oni, da istraže to vazduhoplovstvo, da vide da li je njima zanimljivo to da naprave nešto što leti, jer zaista nama je taj osjećaj iznad svega kada vidite da nešto što ste napravili od malo aluminijuma, čelika, kompostnih materijala u jednom trenutku poleti i uradi nešto korisno, kao što, na primjer, prenese krv ili spasi nekog čoveka na neki određeni način, donese vodu ili hranu, to je zaista osjećaj iznad svega, a to se postiže rešavanjem jednačina na papiru i na kraju proizvodnjom. Ne možemo da ne skrenemo pažnju na to da su protekle dve godine značajno uticale na brojne sfere našeg života, ali također su uticale i na avioindustriju. Kako? Šta se to promenilo? Pa, u protekle dve godine je kompletna avioindustrija zbog toga, odnosno komercijalne kompanije koje se bave letenjem su malo morali da smanje letenje zbog COVID-a, ali ja koliko sada imam saznanja, svi se polako oporavljaju. Radnici koji su u kompanijima koji su proizvodili, pošto imamo naše studente u Boeingu, Airbusu i tako dalje, polako se vraćaju proizvodnji, imaju čak do 2060 neke godine proizvodnju zatvorenu. Tako da svi rade, bave se, ponovo se kompanije svetske vraćaju. Evo, imamo i prilike i kod nas dolaze. Mi smo izuzetno povoljni sada. Prvo, pošto imamo kapacitete i država ne stoji iza toga da može da se kod nas razvije neka strana kompanija, ali i imamo te intelektualne kapacitete, školujemo kadrove. Svi znaju u svetu da smo mi izuzetno kvalitetni i dobri u kadrovima. Ovo što smo malo prepričali, moja floskula, Ivana, znaš, odavno govorim, kada je vazduhoplovstvo rešilo da se spusti na zemlju, onda je počeo napredak, razvoj automobilske industrije i svih industrija, zato što tehnologiju koju mi imamo u vazduhoplovstvu, to je vrhunska tehnologija, mi dalje pratimo tu tehnologiju, ne zaostajemo ni milimetar, čak ponekada i prednjačimo. Naši ljudi rade i u CERN-u, rade po svim kompanijama, a imamo dosta profesora koji su završili vazduhoplovstvo kod nas. Na svetskim univerzitetima su sada profesori i značajan faktor naučnog istraživačkog rada tamo na tim univerzitetima. I evo da kažemo na samom kraju razgovora, u kom pravcu će se, po vašem mišljenju, razvijeti avio industrija u budućnosti? Pa ide se na što je efikasniji let. Idemo dalje, unapređujemo maksimalno sve što možemo. Ima dve stvari. Znači,
Prvo, bespilotne letelice su u nekom trenutku sada hit i budućnost, ali imam, ja ne bežim od toga. Ja se nadam da ćemo mi napraviti neku letelicu koja će otići u svemir i tako zaokružiti ovaj naš, ono naše što smo se zvali nekad aerokosmotehnika, a možda i vratimo taj naziv da se katedra, da nastavi tu tradiciju da se zove katedra za aerokosmotehniku. I da kažemo i da svojevrsno takmičenje postoji i u svetu vojne avioindustrije. Ko tu prednjači? Ko vodi? Pa zavisi u kojoj oblasti, ali ima dosta kompanija, tako da mi pratimo sve to. Mi pratimo i imamo kod nas studente koji se bave takmičenjima u studentskoj ligi, što bi rekli. Imamo izuzetno dobre studente, oni imaju svoju organizaciju Euroaviju, osvajaju poprilično dobre nagrade i visoke nagrade. U tome, kažem, to su prva mesta na svetskim takmičenjima. Ovo dve godine nas je malo poremetilo, pa oni nisu mogli baš da odlaze, ali evo počinjemo opet da svi podržavamo da idu na ta takmičenja. Pravili su bespilotnu letelicu koja je dobila izuzetno velike ocene. Mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili sa nama i evo još jednom u ime ekipe naše emisije sve čestitke na 9 decenija postojanja. Hvala vama. Gosti jutarnjeg programa bili su profesor dr. Časlav Mitrović i Miloš Petrašinović, asistent sa Mašinskog fakulteta.